Jedno od najznačajnijih dešavanja u okviru 9. sajma šljiva u Osečini bilo je i predstavljanje muzičke razglednice Osečina i Podgorina, naše kolege Živorada Jankovića. Učesnici ovog filma bili su guslari, fluraši, klaviristi, harmonikaši, kulturno-umetnička društva i vokalni solisti. I svima njima zamenik opštine Osečina Milan Simić, koji je i inicijator ovog projekta, uručio je prigodne poklone pred prezentaciju muzičke razglednice. Vođeni idejom da stalno istražujemo, čuvamo i predstavljamo ono što je najbolje u nas, došli smo i do novog proizvoda naše muzičke razglednice, koja zaista predstavlja jednu dragocenu i definisanu stranicu našeg identiteta. Ona jeste naša, ali je i sve srpska, kao i naš sajam šljiva, koji na jedan fini način spaja tradicionalno i moderno. Upravo i ova muzička razglednica nas povezuje sa našim korenima, pokazuje kakvi smo danas, a čini i dobar temelj za mnoge buduće projekte koje mogu proizaći iz nje. Koristim priliku da još jednom zahvalim svim učesnicima, dakle i pevačima, i igračima, i sviračima, i našim biciklistima, dakle i onim starijim, i onoj čitavoj vojsci mladih ljudi koja je dala svoj izuzetan doprinos da ova razglednica zaista dobije pravu vrednost. Nećete mi zameriti, moram da spomenem da je večeras sa nama ovde, što bi bilo infinite curiosity, jednu gospođu, dakle, Sarić Kosaru, koja je iz Čikaga preko Valjeva stigla u naš kraj i drago mi je pogotovo što ona uveliko gura svoju 10. deceniju i ona je večera sa nama ovde. Moram i da dodam da ekipa profesionalaca koja je odradila ovaj posao na čelu sa gospodinom Živorodom Jankovićem, tu je dakle njegov montažer Savić, tu su i snimatelji Tošić, Simić i Vujović, spomenuću i Tonce, dakle i Višovića, i Paramentića, i Bosinčića, i Golubovića, sad sam ta imena zapamtio zato što smo svi zajedno utrošili zaista mnogo pozitivne energije, a znate, kad se nešto radi sa ljubavlju, onda i mora da ispadne na dobro. Dame i gospodo, braćo i sestre, uživajte. Živorad Janković, koji je režirao muzičku razglednicu Osečina i Podgorina, ponosan je na ovaj film i, kako kaže, Osečanci treba da budu ponosni na ono što imaju i što je objedinjeno u ovom turističkom filmu. Ja ne bih sad pominjao sve ljude koji su ovde radili, jer bi se ponovio zato što ih je Milan već pomenuo. Milan ih zna zato što je i jedan od glavnih inicijatora da se ova turistička razglednica na ovakav način i završi i mogu da kažem, sigurno nećete se postideti kada budete slali svojim prijateljima van Osečine, van Podgorine. I za mene je najveći kompliment bio, jer u međuvremenu smo imali predpremijere, tako da Podgorci su pitali, a gde je ovo snimano? To je najveći kompliment. Jesen dođe, šljiva.